Nije kiša para, ja pasport, mladi god, treba pasport. Da, meni, Učini ja ono džabe nosim vamo i tamo da vidim ja... Što ima veze kogo je Kroacija? Ja još ono teksta malo i... Gostim baš. Dobro, ne spavaj nekad. Malo se gledala... Pa, treba pisati. Nije cijelu utakmicu. Rokno sam izaspao. Teo neki, kupio poslije regata kartu. Ja govorim Teo, Ture, ja sam bio na polfinalu. Evo ti karta, idi na finale. Ja ću spati. Ja gledao televiziju van, ali... Ti zajbanski kad to je ono toliko... Ne, zaspano sam. Vatren da sam... Sve je bilo nekako ono... A ja sam bio na polfinalu. Ja i... Prvi put sa Kombijom, nas, ja Miks, Teo i Nik, nas 4 sa Kombijom. Prvi put, nas 4, a drugi put možda sam jemo. Ja, mi smo išli u Poljsku, pa smo u Poljsku kampirali, neko mi kuću našla tamo kod Google, kuću napravili, tu smo mi kampirali, do kući bili 2 dana i onda nakon drugog dana smo otišli u Rusiju, a tada je Rusija, tada je granica između te Poljske, Rusija je bila toga do Crvena. I onda smo bili tu, tu iz granicu i onda imali smo karte, učili drugo smo onda smo išli, drugi put kad smo išli, ja rekao, prvi put je bio 8 eura. Put je bio 100 eura. Ja sam skupio svojih fanova, ide u 400 eura. Ja sam rekao, dečki, ja zbog sporta, ili ja sam rekao, dečki, prve te 8 eura. Ja godim, i onda cijelo meni, da sam ja to... Fanova, prijatelj. I onda on se gasio, jedna znaš, ja rekao, Teo, ovako bio u Zagrebu, sedi punio u stadionu, a koji pozivni u Rusiju. 8 eura je tu, ja govorim Teo. Ali skonta je to su ljudi dali za Rusiju, ja neću. Ali mene sjećanje malo na Čaču, kuda da se ga ono... Karta, sve ostalo. Nisam ga tako sve ostalo. Prvi put. Znači, nikad se dao 100 eura, nik se dao 100 eura. Evo dao 100 eura, ja sam. Ali učiš. Ili Teo sam, vidio naš sporta. Ja govorim, Teo, slušaj. Ja sam svi svoji ljudi ili često. Ja nisam taj čovjek koji je jamio sebi 600 eura. Ja sam ovaj udar i boli me kurac, evo to 100 eura. I podbacio je ono veće meni sve. kaže meni Teo svaka čast. Ja ne volim kad... Ako dođe Hrvatska do polfinala, ide. Kad neko se mijenja... Idemo mi. Ja volim Teo. Možda i bez neko kontrolirati, kaže meni Miks. Zeriću, ispao si fair. Ja ti sve stojim za polfinala, ako Hrvatska dođe do polfinala. Dame je čovaka shvatali je bili posle Rusije, različite ja godin dana. Ja mislim on već otišao i opet. Mi trebali ići na drugu utarku, ja govorim, ja mogu ići na prvu, idemo na prvu radi čovakovi svatori. Kužiš? Čovjeka cijeli život da, možda i mu njemu uspije. Udjel ekipe od sile dole. Druge utakmice na prvu, na prvu, ja kažem, meni govori Ino Kraljević, ako prođe Hrvatska, polufinale imaš 500. Mare dobije nešto na koncom, ono kaže Mare meni imaš 100 €. Pa dobro, Hrvatska, smo finale bol.
Nisu se ne nadali kako vode. Ugiri su moji novi. Slušaj, ja zove Iru Kraljevića. Slušaj. Ja volim Gledajte, Hrvatska došla do polufinala, šta će? Do Jadra, Rekao, 1000 eura. krave, ovo, vata ona nešto, nazivana na svijet i Maj, radi 100 eura. Marko, znači se sad živcira je to, sili išlo na euro, svima, Put je, druže moj, drugi put bio 900. Da, sad je ono sidi. Tako je to je. Ja zovem Mix. Prijatelj. Ja ima 700 eura. Tako je. a oni su svi. Kaže Mix. To je put. Šta god treba ja. Jesam na malo, da. Drugi put, druže, dolazi Bega i Ma. Ja mislim da ja nisam ni radio, imaju nas i možda su radili 10 dana i ti sad šao, uđelaci, tu ima već sad bogatih mjeseci to. Eto pođe. Već je prvi put da Tamo išao 2 puta, kad su još promijene. I mala i dobra i kao okej, ali ona svakodnevnica mi je ista. Već je prvi put da ide 4 eura, nisi ti Ovdje ja ne znam što će me drugi put je to. svaki poznat, ali je i onda ovih iz dijaspore, onda imaš poznat neki... Ja znači odem drugi put za sve. Ja, Ikulić, malo one paraglajteri, malo Buda i i onda Čolak. nekako to... Čolak je otišao na polfinalu kuće, ali je došao teo na finalu. Ja sam na polfinalu bio na utakmici. Ja volim teo. Evo ti karta, ja je se na puta kupio sa 300 eura. Ona je bilo 100 eura, ja je emio stolica za 300 eura. Ali se taj put Ljubreć je to tamo. Ja. Registracija je najbitnija neka. Ja, to je To je uloženo karta, a mi ono smo znali. Ali meni ono... 900 eura je, 900 eura ti je bilo za karto za sina, kužiš to. Ali glavu, kako sam prvi put, Mate Bukubi. Mate Bukubi. Mate Bukubi. Mate Bukubi. Slušaj, prva polufinala. Njega zove Mate, brate, šta ima ovo ono, daj strelce, karta može. Dragi moj, ostanu po 300 eura. Franke, sad nam popiju. 300 eura su karta. Polufinale, Borka, to će biti gol. Slušaj, mi dođe za Mate, on sam nekaj na glavu. Ja sad je sad tu izdali, kažu plate, zimi, karte, 450 eura. Ja tu Stolove došla, trojevica bio Boran Teževa. Ja se ga puta kupim pa 300 eura, njemu Ljubuša proda za 450 eura. Senegalac je bio na finalu, man. Singapurac je bio problema na polufinalu. Vrati je, man, Ali ono puta 500, 400 i je... Bilo neći je. Ona mi u Ljulja se bio. U Ljulja se bio Mozart. Sad za Englez. Bolje ženac. Ja. Hoćeš šta je sad? Taka te zubila mora. Neki popularan neki... Znaš li mora? Ovo ti je mora. Ljudi vole, ali neki su jednostavno tako raditi, pa i ovo ime. Dem? Da neki to što je,
Sad ovo neki mjesec. Moram vidim uvijek na kući vanja. Kaj ruži, Barancije neke ne mila. ovo ti je moj miran. Ja, ono stoji manje neko više, ali ono uspjeno. Onda nije to, ono Hanovar može sad neko dođe ocjenjivati, ono nastup neki, ono mjesto, ono, ne u zatvoru, na zatvoru. Ja, to. Dana prekinu. Znaš kaj je osnova? Da, da Milotski, znaju, on nije gotive više nego mi. Pričam da da, moj košar ne mario, to Imoćanima je to pojam. A ovdje dušo nije toliko, ono... Ali a ti pođeš ove godine... Ja isto tek ove godine iša, ali ja sam dogovorio dok je on bio živ, i... Prvi je majca! Sigurno 2 godine ja i Magin, sve ćemo ići. Ovo je čovjek, ja 4 puta zavedem. Ali sin dobar, ono, i zajebanice, ono, bilo, ono, čoki pita, leda, znaš, a bilo ladno, ono, vani, ono, kaže, on pritkuće, kaže, leda, Evo, lagano, Ja, nije ništa to, ne dođeš. Nije duže, iz Podgorice smo išli za Istanbul, iz Istanbula za i žabe, i Lignje, kaže, neko od nas... Čekaj, Ja sam bio tamo u selu. Bio sam u Škotskoj, Dinamo Celtica igra. Mi smo trebali igrati treće kolo. Znaš koliko sam puta? 4 dana. Sa Škodom Fabe. 4 dana. Divno moj mir. Slušaj evo, ja iz Slovore Niš, protiv Tisa. Slušaj, ja iz Slovore Niš, upadamo na brod, protiv Tisa, traje Tisi za Škotsku. Da vodi Tisi sa plaćem. Na plaćem. Mi okolo Kad su bili pogovori, ne znam, skoro 11 sati, ovi se priderali sad, prideranka. Mogu ja i Palesinke, znaš, i onaj ko mogu naučati, oni nek ti imate pravi. I toga mi se osjeća! Hoće da skoči! Onda plivat će do tamo! Potijete i sve! Ti To je kaže mi tovar, evo! Kad smo napoli na most. Pa niste sad tovar! Kako sad tovar? Sa svojima! Ja, ali pa, to je napoli na most. Ti meni Marija zet magara. To meni čak nije. To smo mi magara. Nije rekao magara. A to je sad kad spomenu sad to je hit, na primjer na veliki mjesma sad tako nanesu ono i naplate što, ne znam, to će 30 maraka, ono, ne znam. Ja. Dakle, mi kad smo bili Dobro, da mi je rajko Palasinke, kraju namjenu bila jedna rođena. Ovako je nema. Ovo je duža! Ne, on kad se ženio, meni je htio Hajduku odvez. Kako je Bog? Ja sam rekao, ajde da zapalka neko. Od nekih beba, nekih mora ti beba. A njegova može, ja ja sam rekao, mali, ja te poštivam kao susjeda, kao brata, ali nemoj mi to nabaviti. Daj ga zapalku. Ja mislim da je taj dres uvijek da raži. Tako? Ipak sok i... Ali tu da kad ti to roče nešto. Ali ne, kad ti to roče Tako ti važno, na balkonu, znaš. Može. Šmendu vas,
Ti si sile, šta ima? Evo mene, ja Jučer sam se spomenuo. U kojem kontekstu? Sa Žužom. Eno ga ja govorim trči po luđak. Ne moram vjerovati. Gdje tebe furalo na trčanje sile krvi? 25 km, druže, nije to ured nikad. Stan da vidi. Dobro je, ladan si. Odakle tu tome? Pa ne igram lopte, pa onda ide jo. Ja, kad se sreo, di se sreo? Nema ništa. Razližujem ga jednom na jeziku, nema. Gdje sam te sreo? I kisao. Gdje je Mamićeva kuća ona? Aha, ja. Ti, full oprema. Ja, kontra sam lud. Bila sa škole. Znači, samo trčanja. Pa nije samo. Samo trčanje. Šta će treba neku fizičku aktivnost, imamo tu, ne treba ništa nego trening. I ono usko, nešto. A ono zim, jebi ga, šta ćeš, ne moraš u trening jer si trči. Je. Moraš ali ukus. Dajice su jebi ga. Šta kažeš na Žuži album? Super što je izbacio napokon. Ma druže, Tramadol žešće. A dobro, to je muzika koju voli, slušaj svi. A voli i, ali druže, Tramadol. To je te ono Lijek za... što se odukava od heroina. Aha, pa dobro. Previše je plovit. Pa to je njegov sam. To je njegovo jebi. A ne znam sad trekat. Mora on i bolji. Pa neko, ja sam rekao super što si napokon. Ne, mislim... Toliko godina svirke, priče i... Ja ono mogu pošat. Ja mogu pošat i reći da je dobro. I naći u nekim ono... U nekoj glazbi će naći, ali... Previše. Previše. Dobro, to je taj neki elektrosan. Kolinča pa je ti odrezaš kući, pa se ladi u buban sad ovo da ga vidje. Ja se odlad prolazim, zato ovim ne će dođu. Ja govorim, novih godinama na kraju neki gemiš. Ja sve krste, ono gemiš. To je bilo, ako bi dobar gemiš bio... Nije. Neko je radio presinački, reklamirao, neko je radio prije, jel? se glavno je mlad ovaj tekst. Sada ti mi To pride neko vino. ja sam to sad prošao. To je, ajme, Samo da bi bio Balkije će neki miks sa lošije korisni. Ovo je bio, druže moj, kad sam bio specijalci u Širokom. Ali nema, domaće imaju onaj seljak iz Boce, ja sam rekao da je to ono Ona je bibu svi ovdje da ti napiše leđe. Ja nešto Znači to sam prinao stanko, to je iz plastične. Možda da ovo trčiš, ali loviš te ja. Široki se specijalci se dogovorili sa Nešto ja je bio, Ja. nisi ti sa Johnnyom, ti sa Johnnyom ima usrđeno više ljudi. Džonja Petrović. Otkle tebe sin krvi. Sam sjedio s njim čitav 8 godina. Znaš to je pojedita prošla. Kako on ima neku cijela jedna loptu, nogometnu sa slikom Kana. Ja? Oliver Kahn. Ja znam, golman je. Pa golman. Ono kao potpisan, ali ona sam bilo da je to on stvarno potpisan. To je ono, mislim, lopta taj model bila Oliver Kahn. Taj pije, sladi. Toga sam se sjetio. I to je to. A gdje je Džonja sada? Prvi dan Se sviječe. uzmeš buk. On je bio dobar, sve nije rođe, on kako se... Nemam pojma. Sutra. Pa zato. Sad to ima mogu bogati bod. Ma nek snima, boli me briga. Otvori, ono će biti. Bod doslovno zaustavimo. Ja mislim, kad se to nešto u Široku, ne, te od ove iz Zagreba, Nebiću, dalje Vitere, idi. Da li on tu, da ovo što dulje je stop. Čak me upozoravamo, zna da se ja ugodram od teba da cara ide. A druže, ja sam 20 godina uđe bio na gulu. Sad ovo, kako ono, kad se budu totalno isfiltriraju i onda dodaju umjetnim putem, ono što sam mislaju minerale, te neke, kako imaš tu okusima. To da to sve da se filtrira skroz, onda se očisti i onda se doda to.
Kako vidi, nije siguran da ima bakterije, bla, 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 nešto da neće preživiti. Ne moraju kao prvo staviti i onda dodaju ukus. Ja, to je to. Sad, a ima smisla da je tako, ali... Ništa nije slučajno, vjerujem. To sve je događalo. Iako vole ono, šta zna, dakle, firma, ono, pisti, kurac, boga zvuče, vole, ja, pogotovo kod vode, ono, je medijevanje. Ali ova Jana je, ono, meni najbolje. Jana je to, ne bi ja ledu, ako moram. E pa tu, neko će reći, znaš. Kažem, ja sam htio sam imao gure, uzeti. Trefilo mi je par puta baš mrtvi. Ali nije nikad kad sam negdje u doktorni stan donosio, sad ta pogled Gešenki sad, isto plati isto i koji Ima, hvala, ne mogu. Baš si mi nekako ono atleta, ne smije. Evo, kad ste vidio da trči, to je to, nema dalje. Dobro radi, probili se puno u Hrvatskoj. Idemo na jug.